Ispit za državljanstvo Republike Slovenije. U redu. Koje je ovo slovo? A. Šta je ovo? Ananas. Bravo. Ovo B. šta je ovo? Banana. Ovo C. šta je ovo? Cipela. Nije cipela. Šta je ovo? Papuča. Ne. C. Copata. Copata, bravo. Copata. Nije bravo. Copata. Šta je ovo? Č. Šta je ovo? Hašlama. Nije hašlamar. Č. Trešnja. Č. Češnja. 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 Šta je ovo? D. Šta je ovo? Kišobran. Nije kišobran. D. Dežavnik. Dežnik. Dežnik. Bravo. Šta je ovo? E. Ena. Bravo! Ovo ne znam ja šta je. Ovo je guska. H. Zgrada. Nije zgrada. Šta je ovo? Hiša. Bravo. Igla. J. Jaje. K. Kawasaki. Nije Kawasaki. Šta je ovo? K. Ciklo. Nije ni ciklo. Nije.